posle skoro pola veka, dva su kaka u kakoj meštani zovu Gornjoj Mali u selu Gradašnica, danas su asfaltirana. Mnogo nam znači i zadovoljni smo svi i što kažu da ste živi i zdravi što ste ovo uradili posle 40, možda i 50 godina, pa možda i više. Ja sam tu 50. godište, malu Francusku sam bila i tu sam došla i sve, uvek smo gazili blato, auto ne može da izlezne, to je strašno bilo. A sad i ovo, milina Božja, raj! I ovo asfaltiranje je realizovano kroz program pojačanog održavanja ulica i puteva u gradu. Ova ulica koja je dužine 200 metara, koja ima dve strane, iz pojačanog održavanja, širina ulice je 4 metara, to se radi iz pojačanog održavanja, 2,5 miliona dinara je vredna. Meni je pre svega drago što se danas nalazimo ovde u Gradašnici, što smo sa predsednikom mesne zajednice, gospodinom Zoranom, ovde, zato što je Gradašnica primer sela kako treba da se radi. Ja sam malo u šali rekao, jesmo završili sada Gradašnicu, on je rekao, naravno da nismo, i ja to znam, imamo još puno posla ovde, ali mi se sviđa kako dinamika u ovom selu ide. Ovo je poslednje asfaltiranje u ovoj građevinskoj sezoni, koju direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov ocenjuje kao odličnu. Pomenuto je da je ovo zadnje asfaltiranje ove godine. Inače, grad Pirot je za pojačano održavanje ove sezoni izdvojio oko 75 miliona dinara. Iz tog programa je urađeno puno aktivnosti, puno sela su bila obuhvaćena i neke gradske ulice, negde oko 6 do 7 km je ukupno urađeno i samo iz tog pojačanog održavanja. I ovom prilikom, odnosno koristim priliku da se zahvalim firmi Drumovi AID koja je izvodila radove na celom tom programu, na uspešnom završetku svih tih poslova i na uspešnom završetku ove građevinske sezone. U ime svih meštana ovog sela zahvalio je predsednik Saveta mesne zajednice. Ovo je jedan dobar primer kako je dobra i odlična saradnja među mesne zajednice i jedne mesne zajednice i gradske uprave, jer jednostavno mi smo tim koji zajednički radi, zajednički planira, zajednički se dogovaramo i zajedno guramo za boljitak svih naših meštana i građana Pirota. Prvo smo u toku ove godine uradili ovu crkvicu, ploče ove crkvice, tako da uz pomoć i podrške gradske uprave, znači bez gradske uprave, znači jednostavno uvek imamo za svaku inicijativu, za svaki dogovor, sve se ispoštuje, sve se radi, znači sa dogovorom i zajedničkim snagama. Tokom ove sezone u Gradašnici se radilo i na zameni vodovodne mreže, a u planu je i zamena krova na seoskom domu kulture. Za taj projekat već je obezbeđeno oko 400.000 dinara.